Prošle nedelje reprezentativci su se tek okupljali, a od danas su svi na okupu. U Muslinu su se javili igrači koji su imali klubskih obaveza u protekloj sedmici. Od prvog dana na pripremama je Luka Milivojević koji očekuje tešku utakmicu, ali i pobedu našeg tima. Bod ili tri, ne trebamo da kalkulišemo. Do sad nismo ni jednu, nećemo ni ovu. Ićemo da pobedimo, pa vidjet ćemo. Imaćemo ispred nas jakog protivnika. Tako da biće, ja se nadam, jedna dobra utakmica. Veliku pažnju novinara na današnjoj konferenciji privuklo je prisustvo braće Uroša i Nemanje Matića, koji su prvi put zajedno u reprezentaciji, ali su obojica optimisti i očekuju dobar rezultat. Imaju nekoliko stvarno kvalitetnih fudbalera, ali pojedinac ne može ništa sam da uradi. Oni moraju da igraju dobro kao ekipa, kao što to moraju mi ukoliko želimo dobar rezultat. Ako bude pun stadion, mislim da neće biti problema što se tiče ni motivacije, ni želje za igrom, tako da mislim da mi igramo na našem stadionu, treba to da im pokažemo od prvog minuta i normalno da uzmemo tri boda. Naši fudbaleri očekuju u nedelju pun stadion i veliku podršku sa tribina.